Danas ću vam pokazati kako da uradite ovu torbicu. Koristila sam dve vrste vunice, sjajne, znači ovu teget i za okolo ovaj završni rad i za ručku i dugme ovu sivu vunicu. Torbicu radimo sa svetlucovom vunicom i iglom broj 3. Krenut ćemo sa lančićima. Ovdje ima 25 lančića i od toga će nam ispasti 25 petlica. Vi možete da uradite šire, uže. Uradimo jednu i još jednu za prvu petlju. I krenemo da vadimo. Znači, petlje vadimo odavde. Znači, radimo prvi red niske stubiće. Prvi red je završen, znači prvi red smo radili niske stubiće. Drugi red ćemo raditi visoke stubiće i to sa jednim nametanjem. I tako ćemo celu torbu smenjivati, znači jedan red niskim stubićima, a drugi red visokim, odnosno s jednim nametanjem. Znači radimo dva lančića. Okrenemo se, nametnemo i krenemo da radimo, znači drugi red visoke stubiće.
I sad završavamo drugi red stubića sa namotajem. Okrećemo se i treći red radimo niske stubiće. Opet dva lančića koji će nam izigravati prvu petlju, odnosno menjati prvu petlju. I sad idemo niske stubiće. I tako ćete raditi na izmenično. Niski stubići daju čvrstinu torbici, to čvršći rad. I znači tako radite na izmenično. Kako smo krenuli? Znači prvi, treći, peti, sedmi, deveti, jedanesti, znači svaki neparni red će biti niski stubići, a svaki parni red će biti ovi visoki stubići s jednim nametanjem. Kada uradite odgovarajući broj redova za vašu torbu, vi sami izaberete koliko će vam torba biti, koje dubine. Znači, evo ja sam to uradila da bude ovako, znači torbica će biti ovolika. Tada uradite preklop. Preklop sam isto, da ne bi bio običan, uradila sa asimetričnim ivicama. Znači uradite i vi otprilike, možete ovako ako vam se sviđa, ako ne, uradite klasičan preklop. Evo, moj preklop će izgledati ovako. I sad ostaje da spojimo ove ivice. Još samo da vam kažem da sam dno uradila sa niskim petljama. Sad ću vam pokazati šemu. Evo, inače muster. Znači, krenuli ste sa lančićima i prvi red niske petlje, pa visoke petlje. Znači, visoke petlje s jednim nametajem, pa naizmenično. Niske petlje, visoke s jednim nametajem. Svaki red počinjete sa lančićima. Pogledajte. I sad uradite određeni broj. Kad dođete do sredine, odnosno do dna, umjesto da uradite ovde u sredini kako vam ide red sa petljama sa nametanjem, vi ponovite, znači, obične ove petlje bez nametanja. Tako da vam u neku ruku bude dno čvršće. I sada ćemo da ušijemo ovo sa strane, i sa jedne i sa druge strane ćemo da ušijemo. Tu je igla. Ovdje ću samo da obeležim. Da mi pletivo ne beži. Tako, samo sam zakačila obe strane i sada ću da uzmem da šijem, odnosno da spajam. Spajanje ću ipak da uradim heklanjem, zato što sam odlučila da posle toga sivom vunicom uradim još jedan red okolo kao ukras, a lepše će izgledati ukoliko spojim sa heklicom. Znači, u stvari heklate i pravite jedan red niskih petlji.
I sada smo spojili. Evo i ovde. I sada ću ovde okolo da napravim isto jedan red, da ublažim ove ivice. Znači uradit ćemo jedan red niskih stubića. Samo znači produžimo. Znači svuda okolo radimo niske stubiće. To nam je preklop. Evo, završili smo i taj red okolo. Sada ćemo lakše drugom bunicom vaditi ovaj završni red. Ove sve krajeve unutra uvucite, to ne sme da se vidi. Znači sa unutrašnje strane jednostavno možete sve zajedno da uvučete. Mislim da će ovo biti dovoljno. Takođe i ova dva kraja ćemo uvući. Takođe i ovu stranu. Unutra isecite višak. Torbica je skoro gotova, ali nije još. Sada uvodimo, malo da razbijemo ovo. Pošto je monotono, tamno, teget. Sada ćemo svuda okolo uraditi jedan red u ovoj boji. I ručku ćemo također uraditi u ovoj boji. Znači, pošto smo pripremili i spojili, sada ćemo lako vaditi ovaj jedan red. Znači idemo okolo, okolo skroz i završimo tu. Kada dođemo do vrha preklopa, tu ćemo da uradimo sledeće kako bi mogli da zatvorimo tašnu torbicu u stvari. Znači uradit ćemo rupicu za dugme. Još malo. To će biti rupica sa dugme i sad nastavljamo.
Evo, kada smo uradili ovaj jedan red između, ovaj posljednji red, evo kako to izgleda kad se preklopi, znači sada izgleda malo interesantnije. Sada radimo dugme. Izvadit ćemo 13 petlji. Znači počinjemo sa 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Povučemo da skupimo, spojimo. I sad uradimo još jedan red, ne dodavajući petlje, nego isto 13 petlji uradimo. Završili smo drugi red, spojimo, sad izgleda ovako. Sada nam je potrebna igla. I sada ćemo ovako da provučemo. Kako bi skupili taj posljednji red? Tako ćemo napraviti kao lopticu. I sad ćemo da povučemo. Ovo nam je iz ovog donjeg reda. Izmerite gdje ćete da ušijete dugme. Evo ja sam ishekala dugme. I ovako bi izgledala ova torbica kada se zakopče. E, sada nam još ostaje da uradimo ručku u istoj boji, ovoj sivoj. E, sad
sada ćemo da radimo ovako. Sad ću vam pokazati kako se radi ručka. Tanka će ručka da bude. I ovako vadite petlje. Za vašu ručku i neka bude dužina koja vam odgovara. Ovo samo pažljivo da na pravo mesto ubadate iglu i vadite petlju. Znači odavde se vadi petlja.